Mama ti veže pertlo. I kao idemo za ruku i kroz grad. I ja sam to naravno očekivao od babe. Kao baba mi izvodi u grad i krećemo, kaže baba šta je bilo? Pa kao, kao ne razumem. Pa kao pertle. Pa veži. Pa ja rekao ne znam. Kako ne znaš? Pa mama veži. I sad baba je bila takva, uvijek je bila takva. Ako treba ceo dan, znači stoji baba dok ti ne vežeš pertle. Ja sve ono očekujem, znači kad mi daje da jedem, bio sam ono klinac koji nije volio da jede. Našao sam kao grana bio. I baba ti da, žvači. Sad kao ja žvačim, neću progutam. Kaže, samo ti žvači, sine. Tu je ona. Sjedi, burazirak, treba sat vremena dok ti to ne progutaš. E, naravno ti to jednom, dva put probaš, kad vidiš treći put ne ide, vežeš i naučiš.